Dok se čeka rasplet u ujedinjenoj opoziciji, dok zeleni ne objave svog kandidata ili koga podržavaju, da pogledamo šta se još nudi biračima. Ako pogledate desno, tamo je već nekoliko pretendenata za Andrića venac. Boško Obradović svoju kandidaturu objavit će sutra u ime Patriotskog bloka. A mi smo pitali šta sprečava ustavobranitelje, suvereniste, patriote i monarhiste da na izbore idu u jednoj koloni. Odgovor ima Jasmina Dobrilović. Raznolik je spektar kandidata koji pretenduju da uđu kao pobednici u zgradu na Andrićevom vencu. Još nema zvanično dovoljno jakog koji bi mogao da ugrozi aktuelnog šefa države, koji ne potvrđuje da će u trku za novih 5 godina predsednikovanja. Nada ukazuje da je njihov kandidat najbolji, bez presedana. Iako naglasim uz put da je pripadnik 63. padobranske, da je vrhunski strelac i što bi ja često puta volim da kažem i ratnik, i gospodin, i poliglota, i naš čovek tu, naš komšija, rođeni Beograđanin, bez ikakve afere, što je jako važno, izuzetno tolerantan prema svima, izuzetno vaspitan. I to je Miloš Jovanović, kog pitamo zašto nema jedinstva u srpskoj desnici. Neće vas iznadi ako kažem da je ovo ovde što smo dakle, danas prisutni, i koalicija NADA, DSS i POKS, nešto što je izvorna istinska desnica, ponavljam u najplemenitijem smislu. Onda imate puno ljudi koji možda jesu iskreno, možda ne u potpunosti iskreno, ali opet koji nisam siguran da ima puno kvaliteta u svemu ostalom što se predstavlja za istinsku desnicu. Bilo to mnogo ljudi koji onako, znate, jedan dan malo levo, drugi dan malo desno. Svi koji učestvuju u desnici moraju pod jedan da znaju da mi nećemo šminkati pod znacima navoda mrtvaca, mi to šminkati, to nas ne zanima. Kurta mesto Murte, nas interesuje suštinska fundamentalna promena sistema. I ovo je naše i prvo i zadnje, ja i š. Ja bih voleo vas, novinare, da uvijek pitate njih da li su i oni za to. I pitali smo i svi kažu da su apsolutno za promenu sistema. Gde je onda zapelo? Na desnoj strani srpske politike. Mi smatramo da je i ta podela na levicu i desnicu prevaziđena. Pred nama je danas jedna druga podela. Da li smo tu da branimo nezavisnu Srbiju ili ćemo dozvoliti da briselske diktature ovde upravljaju i određuju kako treba da izgleda naša i spoljna i unutrašnja politika. Podela na desnicu i levicu je više ne postoji. Sad imamo podelu na globaliste i suvereniste. 6 je relevantnih suverenističkih opcija na političkoj sceni Srbije i građani koji podržavaju suverenističku politiku s pravom, ja mislim, očekuju jedan dogovor i zajednički izlazak na izbore. Naglašava da je dogovor napravljen sa 3 od 6 suverenističkih opcija, a poziv je upućen i Dverima, Zavetnicima kao i Demokratskoj stranci Srbije. Kako god ove 3 preostale opcije odluče na kraju da izađu na izbore, bilo bi dobro da gledaju da ne ostanu ispod cenzusa, jer bi to bilo jako neodgovorno prema biračima koji podržavaju suverenističku politiku. Mi prema poslednjim istraživanjima smo daleko iznad cenzusa i predstavljamo 4. političku snagu u Srbiji, tako da mi nećemo praviti nikakve cenzus koalicije, imamo dovoljnu podršku da možemo samostalno da ostvarimo onaj broj mandata koji će garantovati da možemo da se u Narodnoj skupštini izborimo za ključne principe. Uverenje Zavetnika da će ući u parlament dele i sve ostale desne partije, među kojima i Pokret oslobođenje. Kada je u pitanju izlazak na izbore, nailazimo često na sujete, na nerealna očekivanja i procene i na tu takozvanu selfie politiku koja se zapravo odvija po principu ja sam najbolji kandidat i ja treba da budem na čelu određene patriotske kolone. Mislimo da to nije objektivno i mislimo da to nije odgovorno prema prilikama sa kojima se naša zemlja suočava i sa izazovima u kojima se nalazi. A možda će se gospođa Stamenkovski naći na listi predsjedničkih kandidata za razliku od radikala Vojislava Šešelja. Gospodina Šešelja ću komentarisati, imam tu i drago mi što za vašu televiziju govorim, dakle, u sve moguće kritike koje se mogu izreći kad je u pitanju načina koji se on bavi politikom, ima neke stvari koje prosto ne možete da ne poštujete. Kad je on u pitanju, ja sam od onih koji smatraju da je Haški tribunal sramota za sve nas. A kako je otišao sa Andrićevog venca, nekadašnji predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izašao je i iz političkog sveta. Ipak nije loše od radikala. Dali su 2 puta svog čoveka na mesto predsjednika Srbije u novijoj istoriji. Doduše, morala se menjati i zvanična politika i naziv stranke. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.